u Srpsku naprednu stranku sutra će doći u posetu do sada najviša delegacija iz Evropske unije, na čelu sa gospodinom Stefanom Saninom, koji je trenutno zamenik generalnog direktora direktorata za proširenje Evropske unije. Pored gospodina Sanina tu će biti i gospođa Jana Lolić-Sindlikova, koja je zamenica šefa kabineta komesara za proširenje Evropske unije gospodina Štefana Fileja, Potom, gospodin Lars Erik Forsberg, koji je, dakle, savjetnik u odeljenju za Srbiju pri komesarijatu za proširenje, kao i njegova ekscelencija, gospodin Vincent Dežer, ambasador misije Evropske unije u Beogradu i šef političkog odeljenja u delegaciji Evropske unije u Beogradu, gospodin Tomas Njoki. Oni će se sastati sa predsednikom Srpske napredne stranke, gospodinom Tomislavom Nikolićem i zamenikom predsednika, gospodinom Aleksandrom Vučićem, gde će razgovarati o svim aktuelnim pitanjima, naročito, dakle, o pitanjima koji su odznačaja za dalje evropske integracije Republike Srbije. Nakon toga, kroz mesec dana, uslediće poseta najvišeg stranoškog rukovodstva Brisela.